Dobro veče, vi gledate Beogradsku hroniku, a evo i najnovije vesti koje je upravo stigla. Usporen je saobraćaj na Pančevačkom mostu. Oko 17.20 iz jednog kamiona prosuo se teret presovana plastika. Saobraćaj nije obustavljen, ali se vozila kreću usporeno samo jednom trakom u smeru ka Pančevu. Na licu mesta je ekipa saobraćajne policije koja reguliše saobraćaj. Dakle, budite oprezni ako krećete u ovom pravcu, a mi već treći put za manje od 7 dana emisiju počinjemo vešću o lančanom sudaru. Teška saobraćajna nesreća dogodila se oko 14 sati na nadvožnjaku između Banovog brda i Careve ćuprije iznad hipodroma. Sudarila su se tri vozila, jedna osoba je poginula, a tri su povređene. Kako nezvanično saznajemo, stradao je 57-godišnji muškarac, a njegova ćerka je teško povređena. Naša ekipa zatekla se na licu mesta samo nekoliko minuta nakon nesreće. Sedeo sam na terasi i video sam sudar. Brzo sam se obukao i sišao dole. Dok sam ja stigao, stigla je hitna pomoć i vatrogasci. Ovi momci su dali sve od sebe čoveka da izvuku koji je bio zaglavljen u automobilu, onom plavom Passatu tamo. Pa po priči ovog taksiste, ovaj sa belim Mercedesom je prešao u suprotnu traku i bio je čeoni sudar. Da ima više povređenih, ne znam tačno, verujte mi. Šta da vam kažem, strašno. Strašno. Svaka čast je ovim momcima i devojkama i doktorima, ali malo više pažnje u saobraćaju. Ne znam šta bih poručio narodu više. Malo više pažnje, molim vas. Uviđaj je završen i sada je na tom delu puta saobraćaj normalizovan. Tamo se nalazi naša Sanja Belović. Sanja, nije samo neobično to što su u poslednje vreme učestali lančani sudari, već i to što se dešavaju i kada nema magle i kada kolovozi nisu klizavi. Tako je, Slađo, kao što možete vidjeti, za mene je saobraćaj potpuno normalizovan, ali nekako ti lančani udesi koji su se događali u proteklih 7 dana, znači u 2 dana imali smo 2 lančana sudara, jedan je bio 3. novembra na Bubanj potoku kada su učestvovala 3 automobila, jedna muška osoba izgubila je život, samo dan kasnije na Batajničkom drumu takođe lančani sudar, 3 automobila, jedna osoba je teško povređena i danas na ovoj deoni kod Careve ćuprije, isto teška saobraćajna nezgoda, nesreća, 3 automobila su učestvovali, čuli ste, kombi, Mercedes, marke Mercedes prešao je u levu traku i sudario se direktno sa Passatom, muškarac je izgubio život, dok su 3 osobe, mlađe, ženske, teško povređene i prevezene u urgentni centar i nije nekako, najčešći uzrok je uglavnom uvek budu magla ili klizavi kolovozi, što nije bio slučaj u ovih 7 dana, jer su se nesreće događale upravo u ranim popodnevnim časovima u periodu između 1 i 5 časova popodne. Sećamo se, moramo reći, najkritičnije tačke koje su kada su lančani sudari u pitanju, to je Gazela, obilaznice oko Beograda, autoput kod Bubanj potoka u pravcu Šimanovci. Nekako kažu analitičari da se najviše lančanih sudara događa upravo petkom. Da li je to rastojanje, šta je bilo u ovih 7 dana, istraga će pokazati. Moramo se podsjetiti i najvećeg lančanog sudara koji se dogodio 29. januara 2010. godine na Batajničkom, na Dobanovačkom putu, kada se sudarilo 86 vozila. U svakom slučaju treba biti oprezan, držati rastojanje i poštovati saobraćajnu signalizaciju. Toliko odavde studio. Hvala ti, Sanja. Još jednom apel, nije važno koji je dan i nije važno da li je lepo vreme kao što je bilo danas, budite oprezni u saobraćaju. A u Beogradskoj hronici gledate i sledeće. Zašto su vrata kancelarije broj 7 u opštini Stari Grad posebna? Koliko smo osetljivi na tuđu patnju? Gost hronike, glumac Gordan Kičić. Da li je moguće da baš svaki dan u opštinama bude dan otvorenih vrata? Posle brojnih pritužbi građana u opštini Stari Grad to su rešili na najjednostavniji način. Za početak skinuta su vrata sa kancelarije broj 7. Zagonetka poznata. Puna škola đaka, ni otkuda vrata, ali kod nas rešenje nije lubenica, a do duše nismo bili ni u školi.
Jedan naš sugrađanin poželio se. Kada god dođe u opštinu da reši neki problem, naiđe na zatvorena vrata. Umesto sa nadležnima, uvek razgovara sa sekretaricom. Marko Bastać, jedan od zaposlenih u opštini Stari grad, odlučio je da to promeni. Prvo su skinuta vrata sa kancelarije 7. Razgovori su mogli da počnu. Bilo im je svima jako čudno od toga da ne znaju gde da kucaju. Čudno im je jer zateknu ljude u kancelariji koji već imaju sastanak pa ne znaju kako da se ponašaju, ali im je u krajnjem slučaju sve simpatično. Pitaju uglavnom koliko dana u nedelji će biti otvorena ta vrata i onda se još više iznenade kad im kažemo da je ovo trajno stanje i da od danas, odnosno od tog trenutka, će ova opština imati sve manje i manje vrata. Bojan je došao u prepodnevnim časovima, nadajući se da neće biti gužve. A onda neverica, ni gužve, ni vrata. Svratio sam da pokupim kese za reciklažu, eko kese, i baš me iznenadilo, iskreno nisam imao gde da pokucam. Tako da, bukvalno sam sve završio za 5 minuta. Meni kao mladom čovjeku to dosta znači, obzirom da sam izašao s posla, samo to da završim. I baš jedno prijatno iznenađenje. Brzo ste, ako se ne varam, završili posao? Za 2 minuta, bukvalno, da. Kako ste, moram i to da vas pitam, kako ste pokucali, nema vrata, jel bilo ovo štok? Pa, bilo je više, krenula sam ka vratima, ali kad sam videla da ih nema, onda sam samo zastala iznenađeno, pa su mi rekli da slobodno uđem, da nema potrebe da zastajem, da čekam, pa će me prozvati da uđem, nego samo da uđem, sednem i da odmah sam za 2 minuta završila sve. Vrata ove kancelarije su sledeće za skidanje. Svakog petka jedna manje. Sve dok Stari grad, to im je kažu cilj, ne postane prva opština u Srbiji u kojoj će 5. dana u nedelji građani dolaziti od 8 do 15 časova i rešavati svoje probleme. Bez kucanja i onog čuvenog, izvinite, jel mogu da uđem? A da li majke malu decu u autobus moraju da unose u naručju ili mogu i u kolicima? O tome se često polemiša, zaboravlja se da razne druge stvari mogu da utiču na bezbednost putnika u gradskom prevozu. Raspitali smo se, postoji precizan pravilnik. Naše pitanje je da li se poštuje. Lovačka ili sportska puška u vozilima javnog prevoza. Dozvoljeno, ali jedino u futroli. Isto važi i za skije i peceroški pribor. Malo znamo o tome šta možemo, a šta ne da unesemo u autobuse, tramvaje i trolejbuse. Svašta ljudi nose, svašta, šta ko stigne nosi, šta mu treba, neko nosi tepih, neko nosi kutije one razne, nose, prodaju, nose da bi ovde prodavali, svašta ima, svašta. Pa ima lovačku pušku, ali ne smem da ju unesem, nigde. Smete, u vozilu bi se pa, ali mora da bude u futroli. A to ja mislim. Kabaste stvari, jel unose? Pa to da. Nameštaj? E sad to ne znam. Džakovi, bale, gajbe, sanduci, delovi nameštaja, šporeti, televizori i burad nisu dozvoljeni pravilnikom, baš kao ni stvari koje mogu da povrede putnike. Sve ostalo procenjuju vozači koji imaju i pravo i obavezu da upozore putnike da ugrožavaju bezbednost ostalih u vozilu. Mi opomenemo, kad smo dužnosti, znači opomenemo, ljubazno obratimo se, neki to pristanu najnormalnije, izađu iz vozila, neki ne, onda mi ako dođe do konflikta obavestavamo raspored ili naš centar i oni... Uglavnom se završi sve to kako treba, znači nastavimo da vozimo, ljudi zbog ostalih putnika izađu i tako ne prave neki veliki problem. Psi i mačke mogu da se unesu u vozila javnog prevoza, ali u posebnim korpama i samo od 9 do 13 i od 18 sati do ponoći. To se ne odnosi na druge životinje, ali se čak i kokoške mogu videti u autobusima. U toku je priprema novog pravilnika, a izmene će se najviše odnositi na obaveze vozača. Dešava se da neko posluša, postupi po nalogu vozača ili upozorenju vozača odmah, a neko napravi scenu i mislim tad vozač ima problem. A ukoliko vozač proceni da je predmet ili to što putnik hoće da unese u vozilo nije bezbedno i da jako ugrožava sve putnike u vozilo, on će to prijaviti ili svom pogonu ili dispečerskom centru koji će dalje preduzeti mere.
Nove obaveze vozači će sigurno poštovati. Do sada su neki od njih i krivično odgovarali, jer nisu obaveštavali putnike o tome šta smeju, a šta ne. Potresna priča o 25-godišnjem mladiću koji je iznenada preminuo i čija porodica u trenucima najvećeg bola donirala organe pokazala je šta su teške odluke. Zahvaljujući tome što su bili nesebični, troje ljudi će ozdraviti. Od trenutka kada kod pacijenta nastupi moždana smrt i porodica pristane da donira organe, tim lekara ima samo nekoliko sati da se okupi, obavi pripremu i brojne analize kod pacijenata kojima bi mogla da se uradi transplantacija. Nalazila sam se na rođendanu svoje ćerke, upravo smo očekivali goste, pozvonio je telefon. Naša dužnost je da u roku od 30 minuta od momenta poziva dođemo u urgentni centar ili neku drugu intenzivnu jedinicu Kliničkog centra Srbije i započnemo proceduru. Tako da u tom trenutku ne postoje privatni razlozi za odsustvovanje. To su vam pozivi koji uvek dolaze noću popodne. Vrlo retko se u stvari desi da ste vi nešto zvanično na nekom dežurstvu i tako. To vrlo lako može da vam se desiti da ste sa porodicom na putu, pa da se vratite sa tog putovanja. Može da vam se desiti da gledate fudbalsku utakmicu, da ste na bioskopskoj predstavi. Definitivno profesionalni odnos prema celoj priči, jer svaka subjektivno, da kažem, razmišljanje kod takvih pacijenata može da nam skrene pažnju sa samog primarnog posla. Brojna ekipa lekara i medicinskog osoblja u timu za transplantaciju Urgentnog i Kliničkog centra Srbije mora da bude spremna u svakom trenutku, jer nikad se ne zna kada će se pojaviti donor. Ta procedura zahteva veliki broj ljudi koji su uključeni po nekom hijerarhijskom sistemu. Znači, koordinator obaveštava sve ostale, da kažem, ekipe koje su iza kada vrše transplantaciju i bubrega, i srca, i jetre, a ja sam iskreno nadam u budućnosti i kosti i rožnjače. U slučaju transplantacije treba reći da su urološki timovi dobro organizovani i spremni da u svako vreme, znači u bilo koje doba dana i noći, što se kaže 7 dana u nedelji, odnosno svaki dan u godini, da zbog svojih pripravnosti koje su organizovane, da urade eksplantaciju organa, odnosno transplantaciju organa. Iako su profesionalci, nikada nisu naučili da potisnu emocije. Naročito ne kada život izgubi mlad čovek. Kogod je čuo za tu priču, zaista tužnu priču, gde mlad čovek od 25 godina je iz punog zdravlja ostao moždano mrtav, svi smo bili potreseni. Niko ne može da bude imun na to. U ovom trenutku samo na nacionalnoj listi čekanja za transplantaciju bubrega nalazi se više od 600 pacijenata. Taj organ može da čeka najduže 24 sata. Međutim, srce i jetra samo nekoliko sati, pa su stručnost i posvećenost lekara najznačajniji. Koliko smo osetljivi na tuđu patnju, o empatiji, odnosno sa osjećanju, razgovaramo sa Oliverom Novaković, kliničkim psihologom. Dobroveče, dobrodošli u Beogradsku hroniku. Dobroveče, hvala. Hajde prvo da vas pitam, zašto su neki ljudi neosetljivi na tuđu patnju? Pa s obzirom na vreme u kakvom živimo i ovaj hiperkapitalistički poredak gde se čovek tretira kao predmet i gde smo negde svi otuđeni jedni od drugih i gde se čovek gotovo svakodnevno bori za egzistenciju i svaki dan predstavlja novu borbu za život, nekako je onda i jako teško obratiti pažnju na onog do sebe kad non stop moramo da vodimo računa o sebi i da iznova pokušavamo sebe da spasimo svaki dan. Nekako... Hoćete da kažete da su nas problemi svakodnevnog života negde toliko okupirali svakog od nas ponaosob da ne stižemo da se bavimo ljudima oko nas? Upravo na to mislim. Otuđili smo se jedni od drugih, što je posljedica svih onih stvari koje su nas, kako da kažem, zadesile u prethodnih par decenija od ratova, inflacija, bombardovanja i svega ostalog, kao da svi živimo neki posttraumatski stresni poremećaj i da smo preplašeni, da se borimo za sebe toliko da ne primećujemo zapravo one druge pored sebe. Međutim, ja moram u jednom delu da se složim, a u drugom da vas pitam kako je onda to moguće. Ova poslednja situacija koja nam se dogodila, ova sa migrantima, je pokazala da smo mi ipak spremni da odreagujemo onda kada je to najpotrebnije, da se ne vraćamo još unazad pa da se prisećemo nekih reakcija gde smo mi pokazali da smo ipak na početku i na kraju priče ipak ljudi koji osjećaju. Apsolutno. Ja sam jako ponosna na taj deo
kako smo mi odreagovali, negde i sama sam bila jedan od volontera koji je učestvovao u tim akcijama. To je otprilike bio onaj jednim delom to su bili mladi ljudi i negde i dalje postoji ogromna želja i volonterska snaga tih mladih ljudi da i dalje pomognu. Znači, ne kažem, ja nikad ne pravim tu generalizaciju sve ili ništa. Znači, uvek postoje oni ljudi koji će i u najgorim uslovima reagovati na pravi način. Tako da se naša zemlja zapravo u ovoj situaciji stvarno sjajno pokazala. Znate šta moram da vas pitam? Prvo ću da vas pitam, da li se ljudi saosećeni rađaju ili se to uči tokom života? Evo ovako, znači neka najnovija istraživanja pokazuju da su otkriveni, to nazivaju se ogledalni neuroni, neuroni znači ćelije mozga, i da oni zapravo postoje od kad je beba rođena. I oni su negde otkriveni još 80-ih, ali su verovalo se da oni u stvari služe tome da mi za imitaciju pokreta drugih ljudi. Ali najnovija istraživanja govore u prilog toga da ti u stvari mirror, odnosno ogledalni neuroni, jesu neuroni koji su odgovorni u stvari za empatiju. Znači da negde mi se rađamo sa potencijalom za empatiju, ali s druge strane postoji recimo teorija afektivne vezanosti koja govori o tome da jako zavisi kakvo će recimo dete postati od toga kakav je bio primarni odnos sa majkom. Ako je majka recimo bila topla prema njemu i znala da odgovori na zahteve koje je dete postavljalo pred nju, ukoliko je bila dobra majka, da će dete razviti sigurni stil vezivanja i da će to dete biti empatičnije nego dete koje nije imalo majku koja je umela da odgovori na njegove potrebe. Na primjer. Dobro, i sada će se sve žene pitati da li su bile dovoljno dobre majke i kako su uticale na svoju decu, jer na početku i na kraju svega se ispostavi da su majke odgovorne za decu, ali tako? Rekli ste mi još jednu stvar koju, pretpostavljam, mnogi ne znaju. Između saosećajnosti i empatije postoji razlika, a mi smo skloni da te dve stvari prosto stavljamo na isto. Jeste. Ljudi saosećajnost i empatiju često koriste kao sinonime. U čemu razlika? Saosećajnost, evo na najprostijem primjeru, znači kada neko nekom premine, mi osjećamo tugu zato što ta osoba osjeća tugu za svojim preminulim. To je saosećajnost. To je saosećajnje. Dobro. Empatija je kompleksniji fenomen i on podrazumeva da mi umemo da se stavimo u poziciju druge osobe i kognitivno i emotivno, i čak postoji taj treći nivo neke empatske brige. Znači, ona je mnogo složeniji fenomen i zahteva da mi bukvalno stanemo u cipele te druge osobe i ne samo da stanemo u njih, nego da hodamo koliko god one žuljale. Znači, da živimo život te osobe sa svim njegovim karakteristikama. Stoga je empatija mnogo kompleksniji fenomen od saosećanja. Ima li empatija veze sa inteligencijom? Ja mislim da empatija ima izuzetno veze, i to sa socijalnom inteligencijom. I negde dokazano je da su empatičnije osobe, ne bih rekla socijalno inteligentnije, ali da bolje socijalno funkcionišu, prosto zato što prepoznaju potrebe drugih ljudi, znaju da vide kad je neko tužan, kad je besan, kad je ljut, prosto da se adekvatnije postave u toj situaciji i da se bolje snađu u datim životnim uslovima. Može li saosećajnost da bude lekovita? Najnovije istraživanja pokazuju da upravo neke saosećajne meditacije jesu lekovite. Jedan od čuvenih francuskih pisaca, koji je sada budistički sveštenik, jedan od, je otprilike desna ruka Dalaj Lame, jeste, sad ne znam kako se njegovo ime tačno izgovara, Matijau Rajkard ili Rikard, jeste čovek koji je nazvan najsrećnijim čovekom na svetu. I on upravo radi te compassion, odnosno saosećajne meditacije, koje aktiviraju posebne delove mozga za saosećajnost, i negde na osnovu tih raznih neuroloških mera procenjuje se da je on jedan od najsrećnijih ljudi na svetu. Tako da saosećajnost, da, ona može mnogo doprineti dobrobiti čoveka. Ali i ta saosećajnost po meni jeste nužan uslov za nešto, ali ne i dovoljan. Nije dovoljno biti samo saosećajan da bi se nešto u ovoj državi promenilo. Potrebno je i načiniti korak dalje i iskoračiti iz naše komfort zone u kojoj svi živimo i negde učiniti altruistično delo. E, po meni je altruizam mnogo važniji od empatije. Empatija jeste razumeti
saosećati, umeti pročitati kako se druga osoba osjeća, ali neophodno je načiniti korak dalje, uraditi nešto povodom toga. E, to je ono što je mnogo važnije. Odlično, ovo je odlično mesto da završimo ovaj razgovor za sada. Hvala vam što ste bili gost Beogradske hronike večerca. Hvala vam. Licitacija je zbog javnog postupka i direktnog nadmetanja kupaca najbolji način za prodaju objekata. Šta se dešava kada i to zakaže po ko zna koji put? Zgrada Jugo Eksporta na Terazijama ponuđena je na prodaju na licitaciji ili prikupljenjem javnih ponuda čak 20 puta. Procenjena vrednost od 60 miliona evra očigledno je previsoka, bez obzira na to što je početna cena na licitacijama kada se prodaje imovina firmi u stečaju polovina od procenjene vrednosti. To je glavni razlog i za to što nema kupaca ni za zgradu Rada i šećeranu na Čukarici. I previsok depozit često obeshrabruje kupce. Ja mogu da ponavljam 10 puta prodaju i da skinem početnu cenu na 5% procenjene vrednosti. Ali po zakonu o stečaju i nacionalnim standardima, ja sam dužan da tražim od svih učesnika da uplate garantni depozit u visini od 20% od procenjene vrednosti. Pa ako nešto prodajem sada za 50.000 evra, a garantni depozit je bio 300.000 evra, ja moram da navedem u oglasu da je svaki učesnik dužan da uplati garantni depozit u 300.000 evra. I to je onda vrzino kola i vi ne možete to nikada prodati. Kada država prodaje svoju imovinu, procene poreske uprave su često 20-30% više od tržišnih. To je za državu dobro kada naplaćuje porez, ali i ozbiljna prepreka kada nešto želi da proda. U slučajevima zgrade Beobanke na Zelenom vencu ili vile u kojoj je živio Aleksandar Anković, visoka cena odbila je kupce. Najveća vrednost na nekoj licitaciji postignuta je prilikom prodaje Mobtela, a upamćena je i prodaja robne kuće Beograd za 360 miliona evra. Licitacija je zbog javnog postupka i direktnog nadmetanja kupaca najbolji način za prodaju. Kada licitacija počne, učesnicima nije dozvoljena komunikacija i konsultacije do okončanja, pa na licitirane iznose i te kako zna da utiče i takmičarski duh. Taj trenutak kada sam ti čovek, kupac, odlučuje i podigne tu karticu i stoji ispred komisije, ispred mene sa čekićem, doživljava neki inat ili nešto proradi, neki adrenalin u njemu, tako da se dešava da cena ode nekoliko puta i više od procenjene vrednosti i da i ode preko realne vrednosti stvarnog tog objekta, firme ili preduzeća što se prodaje na javnoj licitaciji. Od nekretnina na licitacijama najčešće banke prodaju stanove preuzete po osnovu hipoteke. Iako svaka od njih može da primjeni svoja pravila, većina banaka primjenjuje kriterijume koji važe prilikom prodaje u sudskim postupcima. Kada je reč o ovim licitacijama, prva na kojoj se nekretnina nudi po tržišnoj vrednosti po pravilu nije uspešna. Na drugoj je početna cena 60, a na trećoj samo 30% procenjene vrednosti. Stručnjaci smatraju da ako niko nije zainteresovan da na licitaciji kupi imovinu za polovinu procenjene vrednosti, onda nešto nije u redu sa procenom ili vlasnik u stvari ne želi da proda imovinu. Beogradska policija je uhapsila 26-godišnjeg muškarca koji je od jula do novembra napadao mlađe žene. Policija poziva žrtve da se jave na brojeve telefona 279-7623 i 279-7543. Slede i ostale Beogradske vesti. Počasnom artiljerijskom paljbom sa Beogradske tvrđave počelo je obeležavanje Dana primirja u Prvom svetskom ratu. Počasna jedinica garde Vojske Srbije ispalila je 10 plotuna iz 6 artiljerijskih oružja uz intoniranje državne himne Srbije i podizanje zastave. Prvi svetski rat 1918. godine okončan je primirjem koje je stupilo na snagu u 11 sati 11. novembra. U Srbiji je sutra državni praznik. Ministar pravde Nikola Selaković i narodni poslanici četiri poslaničke grupe posadili su navali sadnice zimzelenog drveća. Reč je o akciji Jedno drvo za jednog ratnika koju je pokrenulo Ministarstvo pravde povodom obeležavanja 100-godišnjice Prvog svetskog rata. Planirano je da se u naredne 4 godine posadi 1.300.000 sadnica. U akciji pošumljavanja angažovani su osuđenici iz Padinske skele pod nadzorom Uprave za izvršenje krivičnih sankcija. U holu RTS-a u toku je svečani prijem povodom odlaska naše predstavnice Lene Stamenković na dečiju pesmu Eurovizije. Da podsjetimo, Dečji Eurosong biće održan 21. novembra u Sofiji. Direktan prenos je na RTS-u.
Ovde u galeriji RTS-a je promocija Lene i Lenine pesme. Tako će se i zvati kompozicija kojom će nas Lena predstavljati na predstojećem Eurosongu. Leno, vežbaš svakodnevno? Da. Koliko? Pa jedno pola sata dnevno. I kako će izgledati taj nastup? Pa prelepo. Biće obučena u jednoj prelepoj crvenoj haljini i pokazivaću razne znake. To se tiče koreografije, imaću tetovaže na rukama i tako da mislim da će to bude lepo. Odeš tamo, pobediš, vratiš se. Kako je osjećanje? Pa sigurno srećno, kako bi bilo. A odeš i ne pobediš? Kako? Isto. Velika je čast biti samo na predstavljati jednu celu državu, svoju državu. Tako da biće mi drago i da budem i poslednje, meni će da bude drago. Hvala ti, Lena. Ko zna, možda će i Lena jednog dana nas predstavljati na velikoj pesmi Eurovizije, kao recimo Nevena Božović, što je bila treća na većem Eurosongu, a ona onda nas potom predstavljala i na seniorskom Eurosongu. Dakle, 21. direktan prenos iz Bugarske i Sofije i navijamo za Lenu. Hvala Nikoleta. Za nedelju dana premijera u centru Sava. Jedan od onih koji učestvuje u ovom mjuziklu, pričali smo o tome, je Gordan Kičić, koji je gost Hronike večeras. Dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, bolje vas našao. Jeste spremni? Mi smo spremni. Već nekoliko dana smo u progonima. U pitanju je predstava Spamelot, Monty Pythona. To je jedna velika frančiza, jedan veliki mjuzikl sa Broadwaya koji mi ovde imamo čast i priliku da pokažemo Beograđanima 22. novembra. To je danas je koji? Danas smo, ne znam, 10. to je za 12 dana, znači sledeću nedelju. U 8 časova na sceni Sava centra je Spamelot, potraga za Svetim Graalom Monty Pythona. I to je jedan ozbiljan zahvat kome učestvujemo već sigurno jedno 3 meseca, velika ekipa u pitanju. Hoćemo da nabrojimo bar delimično. Mislim, mi smo dolazili kod vas na probe, pa smo vas slikali, pa jesmo. U stvari jeste, ja sam čak i davao izjavu. Davao izjavu. Ali ne mogu da se setim sad kad je to bilo. U svakom slučaju, mi smo uveliko u pripremama i spremni smo. Kostimi su stigli, scenografije isto takođe. Tako da mislim da se sprema jedan veliki spektakl. Spamelot u našoj verziji je režirao Radoslav Milenković. Jelena Jovičić je između ostalog i koleginice koja je i prevela ovaj tekst, uradila prevode ne samo teksta, već i adaptaciju songova i tako dalje. On je i jedan od producenata, kao jedan inicijator ovog vrlo specifičnog i nesvakidašnjeg projekta, da se ovako jedan veliki spektakl radi bukvalno u privatnoj produkciji. Pored mene je Nikola Kojo, Nikola Đuričko, Srđan Timarov, Dejan Lutkić, Miroljub Turajlija i Ivan Marković. Mislim da sam nabrojao sve glumce. Evo, možete nas videti. I ovo je dokaz da smo bili na probama. Bili ste na probama. Naravno. Tako da, plus nas, koliko, 7-8 glumaca, ima 25 ljudi u orkestru. Vesna Šovc je, Koliko je, Gordane, koliko je teže kada je ovako velika ekipa? Ili lakše? A ekipa je velika. Pa znate šta, ja nemam baš puno iskustva što se tiče mjuzikla. Igrao sam u jednom, ali ne baš pravom, mislim, jeste mjuzikl, nije bio brodvijski. Dakle, ovo je brodvijski mjuzikl gde vi imate apsolutno određene koreografije, songove, imate tačne partiture po kojima morate da otpevate, sve ima svoje trajanje, nemate prava da ubacujete puno stvari. Tako da, jedan vrlo striktan i on u sebi ima to nešto, kako bih rekao, obavezujuće, da to zaista mora, kako je napisano, tako i da bude. Ja uvek volim da pitam i često volim da pitam. Da li je neko od vas imao priliku da gleda neku verziju na Broadwayu ili... Da, ja sam gledao u New Yorku kada sam bio, gledao sam producente. To je, evo, ovo je jedan song, ovo je Ivan Marković, jedan mladi glumac koji je napravio zaista sjajnu ulogu, ume i da igra i peva. Evo, tu sam ja.
Evo, od mene možete... Dobro, pa ne, ali očekujemo da i Gordan Kičić igra i peva. Jeste, naravno. Naučili smo veliki broj koreografija. Čudna jedna ekipa, što producenti vole da kažu all-star podela. Pa smešno je, evo Nikola je... Zašto all-star? Pa ne znam. Evo Nikola, ko je posle 20 nešto godina prvi put na sceni. Tako da će to verovatno i njemu i publici biti razlog. A evo i kosa, da, tako je. Evo vidite. Uopšte nisam dobila odgovor na pitanje. Da li će Gordan Kičić da igra i da peva? Mi to očekujemo. Kako da neće? Pa igram u mjuziklu, majko. Dobro, dobro. Dobro. Kako da ne, kako da ne. Dugo, 3 meseca radimo već ove probe. Ali ima tu sad malo treba. Zbog tog pevanja, igranja. Zato što glumci, mislim sad bez namere da neku glumaca uvredim, kažu da je mjuzikl užasno zahtevan. Ne, to je najteži žanar, ja sa ozbiljnom odgovornošću mogu da tvrdim da je mjuzikl... Zato što mora se peva, ali to pevanje je problem. Ne, nije. To je druga vrsta koncentracije. Naročito za nas, glumce koji dolazimo iz nekog dramskog teatra, to je potpuno jedna, kako bih rekao, drugo prilagođenje samom materijalu, ali s druge strane, gde meni u stvari možda nije trema, nego nekako baš me zanima kako će da prođe, zato što je to Monty Python. To su Monty Pythonovci, što je nešto, barem za mene, jako važno. I izazov veliki, zato što sam ja kao klinac stvarno njih mnogo voleo i užasno smo se smejali njihovim fazonima i gledali njihove skečeve, kasnije filmove i prosto taj način razmišljanja tog nekog apsurda, sarkazma, koji potkačenje apsolutno sve neke društvene pojave i tako dalje. Tako da nadam se da ćemo odgovoriti, kako bih rekao, kvalitetu toga što su nam zadali Erik Ajdel i ostala ekipa. To je pod jednim, pod dva je zaista nešto što nikada sad nisam igrao pozorišnu predstavu u Sava centru. Jel se to uopšte dogodilo? Pretpostavljam da jeste, da je bilo pozorišnih predstava. Ja se nešto ne sećam u poslednje vreme. Pa zato što to nije baš, kako bih rekao, to nije pozorišna sala. I vi ne možete, teško ćete igrati dramski komad bez ozvučenja, da vas čuje 4000 ljudi, čak oni tamo daleko. Međutim, ovo nije dramski teatar, ovo je spektakl gde je onako, mislim, bit će nas preko 50 na sceni. I mislim, mi će igrat ćemo sa tim bubicama koje će nam biti zalepljene, tako da će se čuti. Je li to prvi put igranje sa bubicama? Ne, ja sam igrao i u Kosi i u Maratoncima na pozorišnim Terazijama sve vremena kada sam uskakao. Isto imao sam prilike da igram u pozorištu na Terazijama. Igrao sam sa bubicom, što je isto jedna vrsta, kako bih rekao, okolnosti na koje vi niste toliko navikli. Da ponovimo još jednom, 22. 22. nedelja. Centar Sava. Centar Sava, Spamelot, Monty Python. U Beogradu je konačno stigao. To je jedan od najuspešnijih i najnagrađivanijih mjuzikala ikada. Oni su dobili 3 ili 5 Tony nagrada. To je frančiza koja se najviše puta prodala kao mjuzikal. Tako da pozivam sve gledaoce da dođu da gledaju 22. u 8 časova Monty Python u Sava centru. Hvala na gostovanju u Beogradskoj hronici. Samo da kažem, ovo su posljedice proba. Ali će Gordan Kičić, poštovani gledalci, igrati i bit će potpuno oporavljen, je li tako? Apsolutno. I pevaće, igraće i bit će veliki glumac. Hvala. Hvala vam. Kilometri žute trake u Beogradu uglavnom služe za javni prevoz. Hitna pomoć tuda može jedino pod rotacijom. Sa rotacijom ili ne, hitna bi svakako morala da ima veće privilegije u saobraćaju. Beograd ima 23 ekipe hitne pomoći, računajući i pedijatrijsku. Na Novom Beogradu su stacionirane 3, na Paliluli 2, a po jedna, na primer, u Jakovu, Borči i Padinskoj Skeli. Tada može nastati problem ako je gužva u saobraćaju, a ekipa ne sme da se vrati žutom trakom u svoju bazu. Ekipa hitne pomoći koja ima bazu u Jakovu je udaljena 25 km od urgentnog centra. Dakle, ako oni, recimo, imaju pacijenta kojeg transportuju u urgentni centar, njih će pokrivati baza u Novom Beogradu. Međutim, ta baza je udaljena 15 km od Jakova. Zato je važno da se ekipa iz Jakova što pre vrati bez pacijenta u svoju bazu kako bi mogli da deluju na svom terenu. I zato bi bilo dobro
i da ta ekipa koja nema uključena rotaciona svetla sme da ide žutom trakom. Za vozila hitne pomoći žuta traka je dozvoljena samo pod rotacionim plavim svetlom, kada je medicinska ekipa na intervenciji. U suprotnom sledi kažnjavanje. To su nam potvrdili vozači koji nisu hteli pred kameru. Retko se dešava da policajac zaustavi medicinsku ekipu, ali zato sigurnosna kamera često evidentira prekršaj. Takva vrsta prekršaja postoji koliko hitna služba dostavi saopštenje da je vozilo korišćeno za hitne potrebe prema takvim licima, odnosno prema vozačima, se tada ne preduzimaju mere. A ukoliko hitna služba dostavi podatak da vozilo nije korišćeno u tu svrhu i u tu namenu, naravno da se prema takvim vozačima preduzimaju mere u skladu sa zakonom. U sekretarijatu za saobraćaj ističu da je zakon u članu 39 jasno definisao ko ima pravo da koristi žutu traku. To su praktično vozila s prvenstvom prolaza i vozila pod pratnjom. Samo kada su na zadatku sa upaljenom rotacijom, ta vozila imaju pravo korištenja žutih traka. To definiše zakon o bezbednosti saobraćaja. Sva ostala vozila koja, i ta vozila koja nisu na intervencijama nemaju pravo korištenja žutih traka. Naša namjera je da žute trake ostavimo samo za javni gradski prevoz i da ga odvojimo od ostalog dinamičkog saobraćaja, čime nastojimo da ubrzamo javni gradski prevoz, da mu damo u tom delu prednost. U Beogradu ima ukupno 18 km žutih traka u 10 ulica. U nekima od njih, poput ulice Despota Stefana, prolaz žutom trakom je vremenski ograničen u vreme saobraćajnog špica. Ima situacije, međutim, kada pacijent nije životno ugrožen i tada hitna pomoć po propisu ne može da uključi rotaciona svetla. Međutim, taj pacijent trpi jake bolove. I onda bi zaista bilo opravdano da takav pacijent što pre dođe do zdravstvene ustanove, što eto, po sadašnjem zakonskom rešenju nije moguće i najbolje bi bilo zaista promeniti zakon. Kako ističu u Komitetu za bezbednost saobraćaja, rešenje problema je ili u izmeni zakonskih propisa ili u izdavanju posebnih dozvola medicinskim ekipama. Inicijativa da se ambulantnim kolima dozvoli kretanje u žutoj traci bez rotacionog svetla podržana je još pre nekoliko godina i od Gradskog sekretarijata za zdravstvo, ali je do danas ostala mrtvo slovo na papiru. Kako ističu u Gradskom sekretarijatu za saobraćaj, ukoliko bi se usvojilo takvo rešenje, ostala vozila sa prvenstvom prolaza bila bi dovedena u neravnopravan položaj. Kao što smo javili na početku emisije oko 17.20 na Pančevačkom mostu, iz jednog kamiona se prosuo teret presovana plastika. Saobraćaj nije obustavljen, ali se vozila kreću usporeno samo jednom trakom u smeru ka Pančevu. Na licu mesta je naša ekipa. Sanja, da li u tom delu grada, vidim da ima, rekla bih da ima, ima saobraćajni gužve, čini mi se da ima. Tako je, mi smo odmah ispod pionira praktično i dalje se ne može, jako teško se probija do mosta, saobraćaj je usporen na oba kraka i ka Bogosloviji i ka ulici Despota Stefana na samom mostu. Kao što si rekla, saobraćaj nije obustavljen, odvija se usporeno ka Pančevu i tamo je saobraćajna policija koja reguliše saobraćaj. Ako idete negde, birajte neki alternativni pravac dok se to ne raščisti. Slađa toliko iz ovog dela grada. Sanja, ovo je kraj današnje emisije Beogradske hronike. Rado će biti sa vama sutra. Ja vas pozdravljam, vidimo se u četvrtak. Doviđenja.